Aleksandra Nikolić žalila se u pušionici Ani Spasojević na jutrašnji haos koji je imala sa Filipom Carem. Na moje posteljini su se jebali što je meni moja mama poslala, govorila je Aleks. Ovo isto kao prošli put, rekla je Ana. On je Maji pričao da sam ja luda i da sam najgora od svih, nastavila je Nikolićeva. Komentarište šta vi mislite, da li je ovo za osudu ili ne. Bacite komentar i bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!